I veliki pozdrav dragi gledalci, drago mi je što ponovo krećemo da snimamo, znači vraćamo se na stari tempo kada ćemo snimati više klipova, znači da ne izostajemo, da kažemo kako ste dragi gledalci. Ja sam dobro i raspoložen sam da snimim klip, malo mi je hosa u haosu, ali dobro, ošišat ću se, nije problem. Danas ćemo govoriti na dve teme, znači imamo Gamescom i druga tema je kako postati popularan na YouTube. Gamescom, pitate se sigurno šta je to. Cijela je snimao klip o tome, znači to je YouTube skup, prvenstveno za gaming, pop kulturu i strip. Održat će se u Beogradu, u Sava centru. Kao što znamo, i cijela je snimio klipa, pogledajte, on je to detaljnije objasnio, ja ću nešto drugo detaljno da objašnjavam. Pogledajte klip na njegovom kanalu i tako, ostavio on i link tog sajta. I to bi bilo to bit će lepo sigurno, ali ko ima u dobrom materijalnom stanju, on će da ode, a ko nije, on će da sedi i da gleda moje klipove. Šalimo se malo. Sad, kako postati popularan na YouTube-u? Veoma zanimljivo pitanje i odgovorit ćemo. Znate, kad kažu ljudi popularnost na YouTube, odmah spomenju partnerstvo. Evo, odmah ću da vam kažem, partnerstvo se uopšte ne isplati i nemojte uopšte da razmišljate o tome. Znači, ne partnerstvo. U startu ćemo to da ispravimo. Šta je zapravo popularnost? Znači, popularnost je kad jedan kanal bude dosta gledan, znači kad ima dosta subscribera, pregleda, lajkova i tako to. Znači, kad ga drugi zapaze, razumete, kad taj kanal drugi vole, znači da gledaju te klipove. Sada je bitno da li zarađujemo prema pregledima ili po reklami. Sada, YouTube ne zanima koliko mi imamo pregleda. Bitni su i pregledi, ali nešto glavno su reklama na YouTube-u, to je glavno. Znači reklama, koliko će gledalci da kliktanjem, znači koliko će da kliknu na tu reklamu koja je u jednom videu. Sigurno ste primetili, znate na koje reklame mislim. Sada je bitno da mi redovno snimamo klipove kako bi naš kanal postao poznat. Ali ne trebamo mi to u startu da razmišljamo. Bitno je da volimo to što radimo. Nije nama bitno u startu popularnost. Bitno je da imamo ljubav prema YouTube-u i da snimamo klipove s ljubavlju. Znači da volimo taj posao. Mnogi odmah sanjuju o zaradi, a te kanale bi trebali, znači odmah ugasite takve kanale. Ako vi odmah razmišljate o zaradi, a čim počnete da snimate, nema ništa od toga, nema tu uspeha. Znači treba to da volite, znači, a ne zbog zarade da snimate i da se glupirate i budalaštine. I uglavnom takvi kanali i prestanu, znači nema tu svrhe. Ti kad ne voliš mrzi me, nema ništa od toga, to je propalo sve. Nema ništa od toga, da vam kaže Luka. Znači, trebali bi da objaviti, ja mislim, evo po mojoj nekoj proceni, bar jednom dnevno da objavite jedan klip. Znači, po danu jedan klip i tako. A uglavnom su, znači, ovi početnici, uglavnom snime 2-3 klipa, to je blagi užas, i reklamiraju se i misle da će da steknu neku popularnost. Te nema ništa od toga, šipak. Hoće oni da steknu popularnost. Pa kad bi bilo to tako, ko ne bi bio YouTuber? Pa stvarno. I to bi bilo to, dragi gledalci, nadam se da ste razumeli i nešto ključno je da snimate redovno i da volite to. Nema tu neke filozofije, znači pričajte šta želite, snimajte zbog sebe prvenstveno, nemojte prihvatati neke savete, neka bude to vaš lični stav, znači na tom kanalu. Znači pokažite se ko ste vi zapravo na tom kanalu i to je cilj, a ne ja da kopiram druge, nije to fora, nije to fazan što mnogi misle. I hvala puno na gledanosti, dragi gledalci, vidimo se u sljedećem klipu.